Dobar dan. Današnja priča iz Balkanske ulice ima tri junakinje. Sve tri su različitog karaktera, imaju različite životne priče. Ono što im je zajedničko jeste da su uspešne i kod nas i u svetu. Sreli smo se na makiškoj strani Ade. Jelena Vlahović, mezzo-sopran, studirala je književnost, a privatno učila pevanje kod gospođe Đurđevke Čakarević. Neki naši kompozitori posvetili su joj svoja dela. Balkanska je bila u to vreme kad sam ja bila srednjoškolka, recimo, ulica zanata, jel da, još uvek je ostala, pa je nekih stvari koje nije moglo se nađe, recimo nekih kajševa zanimljivih i tako nekih radova. Toga je bilo tu. Onda je moja majka radila u Sremskoj, u banci, pa je nekako to Prizrenska i Balkanska nekako su bile te specifične ulice koje ima. Onda je to recimo bio put do autobuske stanice i železničke, jer imam dosta familije u Novom Sadu, pa je na putu ka njima Balkanskom ulicom se išlo recimo. Sanja Kerkez, sopran iz škole Biserke Cvejić, životna priča na relaciji Tuzla, Sarajevo, Novi Sad, Beograd. A čekaj, prvo mi reci, sećaš dana kad si došla u Beograd? Kad je to bilo? Ja prvo sam došla na audiciju, to je bio juni mesec. Bila je velika vrućina, ne znam, onda sam došla kod profesorke Cvejić da me presluša i onda je ona odlučila da me primi u klasu. Znači, to je bio juni mesec kad sam ja. Ništa od... Znači, nisam prošla Balkanskom ulicom, nego sam prošla ovaj... Nemanjinom, pa do muzičke akademije, da. Dobro. A jesi ti došla ovde zbog rata ili... Ne, 89. sam došla. Pa si želela? Da. Da, na treću godinu fakulteta sam se prebacila, sticam okolnosti iz Sarajeva, zbog bolesti moje profesorke, pa sam došla kod gospođe Cvejić ovde u klasu. Ali eto, srećom, da, da nisam morala da doživim, ja lično da imam gorka iskustva kao neki moji prijatelji kad je krenuo rat. A što kažeš, nije ti bilo lako? Nisam se dobro, nisam mogla da se snađem baš najbolje. Što? Šta je? Pa ne znam, u Bosni je sasvim drugačiji mentalitet u odnosu na Srbiju. Mi smo tamo se nekako družili, bili smo kao komuna, drugačija vrsta komunikacije. Ali naravno sam se već privikla, potpuno sam se asimilirala. Maestro! Čardaš! A u Beograd kad si došla, gde si sve živjela? Kao postavljan? Gde si se odmah lepo snašla? Neverovatno, da. Prvo sam došla u Beograd, u blok 64, Novi Beograd, čuvenu spavaonicu. I tamo sam bila, onda sam po Novom Beogradu dosta imala tih stanova kao podstanar. Onda sam na Ceraku živjela jedno vreme, pa bila sam ilegalac u studentskom domu. Zorna? Neverovatno, da, eto tako. Da, dosta sam stanova promenila. Suzana Šuvaković-Savić pre nekoliko dana zablistala na premijeri opere Pajaci, rođena u Majdanpeku. Sećaš dana kad si došla prvi dan u Beograd? Sećam se. Kada je bila? Bilo je to zaista mnogo davno, ali ono što mi je ostalo u sećanju je to upravo Balkanska ulica me povezivala sa Beogradom. Znači, autobuska stanica, odmah krećem Balkanskom ulicom. Čime si došla, autobusom? Da, autobusom. Pa često sam dolazila pre nego što sam upisala fakultet u Beogradu. Znači, autobuska stanica je bila ono moje jutro, popodne i veče. I autobusku ne volim, ali kažem, Balkanska ulica me povezivala sa svetom na neki način iz jednog malog mesta kao što je Majdanpek. Koliko ima od Majdanpeka do Beograda? 200 km. I rođena si baš u Majdanpeku? Da, jes, tamo sam rođena. A Vlahovići su? Vlahovići su Crnogorci, Rovčani. Mada i moj tata rođen ne u Beogradu, ali u Zagrebu, deda je bio vojno lice i on je došao iz Rovaca, iz Morače. A
A književna, zašto kažem linija manjeg otpora? Zato što moj tata, koji inače je ekonomista bio, pa čak i taj deda vojnolice, su bili vanredni bibliofili. Mi smo uvek imali, ja sam rasla u jednoj divnoj biblioteci, našoj, porodičnoj. I to mi je nekako bilo kao kiseoni, to je bilo sasvim normalno. Mi smo, mama isto je ekonomista u banci, radila celog svog veka, ali su knjigu svi voljeli i kupovali i voljeli da kupuju baš ono razna bibliofilska izdanja, da je poseduju, ne samo da čitaju. Da smo mi znali jako često da sedimo onako na kraju dana, negde kad se završe sve obaveze, pa da čitamo naglas. Stvarno? Da. Recimo, kad su neki najtužniji trenuci u kući bili, recimo, tatina tetka, po kojoj ja nosim ime Jelena, koja je ceo svoj život nije se udavala, bila je posvećena njima. Kad je ona umrla već jako staro, u dubokoj starosti, niko nije znao da li ima 100 ili preko 100 godina, ali predivna jedna bakica bila. Onda sam tato zatekla, naravno, jako, jako tužnog. I tako smo tu tugu nekako utopili u poeziju, pa smo sedeli i čitali pesme Radeta Drajica. Ja sam tada, na primjer, tad sam bila 15 godina, tad sam tako najzus kroz to čitanje naučila nekoliko pesama. A Kerkez, kako je to prezime? Neobično? Pa neobično, da. Moji su poreklom, čukun deda, iz Ukrajine su došli, znači mi smo Ukrajinci poreklom, da. Ali i otac i majka su rodom iz Bosanskog Petrovca. Pa sam ja slučajno rođena u Tuzli, jer je tata bio vojno lice i onda tamo sam rođena. Da, to smo ja i moj brat. To su retke slike koje su meni ostale kao uspomena, pošto sam rođena u Bosni i sva naša imovina je spaljena. I onda su to retke slike koje su nama ostale, koje smo eto slučajno pokupile sa sobom kad smo odlazile iz rodnog grada. To sam ja kao mala, da, već šeširić i suknica. Da, to sam ja, moj brat, moja baka. To su... To je moj tata. Mnogo je skladan bio. Da. Ah, ne liči puno na njega. Da. Da, to je moj tata. To je jedina slika koja mi tata, to je moja majka. Isto. A ja ličim. Da, vas ste preslikane. To je moja mama. Ovdje si bila mnogo srećna, šta je ovo? Da, ovo je novogodišnji koncert sad, 13. januara što je bio, da. Pevala sam Sicilijanske večeri, Giuseppe Verdi, Ariju, Elene, da. Bila sam srećna, da. A kad kažem Tuzla, čega se prvo setiš? One pesme, cijela Tuzla, jednu kozu muzla, da. Verovatno. Ne možeš da veruješ, ali toga se jedino sećam. Ja sad kad odem u Tuzlu, ja se pitam kako je, pitam i majku kako si mogla tamo da živiš. Potpuno ne doživljavam taj grad kao svoj rodni grad. Ne. Ne, uopšte. U stvari, samo da ti kažem, grad ne čine, ne vezuje se čovjek za zgrade, vezuje se za ljude. Ja sad kad odem u Tuzlu, nema ničega što bi evociralo moje lepe uspomene. Tih ljudi više nisu tu. Otišli su i selili su se, tako da je to za mene tuđi grad sad. Saznala sam da je moja baka bila, živjela je u Francuskoj i pevala u nekom horu baš operska pevačica. Stvarno. Ali ono prava baka. Aha. Tako da sam možda povukla, ali mislim da moja mama jako lepo peva i uvek sam to slušala u kući i možda je to ostavilo malo traga posle na mene. Tu sam imala 4 godinice. I već stavljala periku. Već stavljala periku. Kaže, mama, nisam mogla da se izborim. Na kraju je bilo, dobro, ajde da je slikamo sa perikicom. A poradi. Da, ovo je moja baka, moja majka, moj brat i ja. Baka koja je me naučila svemu i svačemu, od pletenja do šivenja, keklanja. Sve znaš, a? Da, da, da. I zaista je mnogo dugujem. Bila je uporna, u stvari. To je onaj period kada sam izlazila više nego što sam bila u kući. Čini mi se da je jedna od čovekovih najvažnijih životnih odluka, odluka kojom će se profesijom baviti. I bilo bi divno kada bi konačno neko pronašao formulu koja profesija svakom od nas odgovara, koja će nas učiniti najsrećnijom. Evo koji slučaj i šta je sve htelo da moje 3 sagovornice postanu operske pevačice. Prvo sam shvatila da imam glas i da hoću da budem pevač kad sam bila vrlo mala, a to je bilo 5 godina. Kada se ono pametno pitanje, svi pitaju koga najviše voliš i šta ćeš da budeš kad porasteš. E pa, kad su mi pitali koga najviše volim, govorila sam jednako uvek, bila sam diplomata.
Jesam nekako na svoj način svakoga, ali sam htjela da budem pevač, ali ja to nisam tako artikulisala da ću budem pevač, nego ću biti Lola Novaković kad porastem. A Lola Novaković. Ona je bila moja slaba tačka, jako sam je voljela i pevala sve njene pesme i znam da je radio, staje onaj mali radio, onako na nekom kredencu gore. Sam se ja na nekih okle pentrala da to uključim, a posle sam dobila naravno gramofon, onaj suprafon, mono. I onda su tu razne ploče se vrtile, ali pre svega Lola. I moj tata je bio strašno zabrinut za moje mentalno zdravlje. Ti kažeš, da budeš sine Lola, kako Lola. Ti si Jelena Vlahović, piš kako imaš lepo ime. Ma lepo ime, ali ja hoću Lola. Eto tako. I onda sam krenula, naravno, muzičku školu i sve to. I prekinula i moram priznati da posle jednog godinu dana, kad sam prestala da idem u muzičku školu, sam se jako loše osjećala u smislu, vrlo prazno, bez obzira što sam joj išla i na jezike, išla sam na umetničko klizanje, tad je bilo u začetku, recimo, kod nas umetničko klizanje, jedan Rus stari ga je držao, na Tašmajdanu. Mnogo toga drugog me interesovalo, ali jednostavno je odjednom krenulo da mi nedostaje to učestvovanje u pravljenju muzike. Dobro mi peća i svojno, toke ci poji. Mislila znam da sam uvek molila mamu, ajde da me upišeš u muzičku školu. Onda me uslovljavala, pošto niko u moje familije nije bio muzičar. Ajde da, ako završiš odlični prvi razred osnovne škole, onda ću te upisati, ićeš na prijem. Naravno, završim odličnim i položim prijemni super i onda su pita šta bi da sviram. I sad ovaj želja moje mame, ne znam, klavir, violina, flauta, a moja želja je bila harmonika. To niko nije mogao da shvati, verovatno neki seljački gen, ono se probudio na meni. Harmoniku i harmoniku. A pritom je da nikad nisam zasvirala ni jedan narodnjak na harmoniku, zasvirala sam klasično. Muziku i, eto, jedino od harmonike što me sad podsjeti da sam nekad svirala, to je spondiloza. To je sve od harmonike što je ostalo. Dok sam učila školu, pošto sam ja iz Majdanpeka odlazila, već srednju školu upisala teoretsku smera, prethodno sam završavala i harmoniku, pa sam osvajala velike nagrade u tadašnjoj Jugoslaviji, u srednjoj školi u Požarevcu, Jovan Šerbanović. U nekoj pauzi smo se nešto šalili, ja i jedan moj kolega. Onda je profesor klavira, koji sada nije među nama, nažalost, Zoran Jovanović, je pitao ko je to pevao. Sad smo svi čutali jer smo mislili smo napravili haos, baš toliko da to nije baš bilo prijatno da sad kažem evo ja ili ja. Ne, pa kao hoću da saznam, recite mi, recite. I onda je on meni predložio da ja kao upišem pevanje. Meni je to bilo jako strano u početku, jer stvarno pevanje opersko je za mene bilo nešto što kad vidim na TV-u otprilike prebacujem program. Stvarno? Da, da, da. Jer jednostavno nisam imala spoj sa tom muzikom i tom vrstom muzikom. Ipak je Majdanpek jedno malo mesto i jeste da sam ja svirala klasičnu harmoniku, jeste da sam ja tada učila sve to što kaže o muzici i o svim velikim kompozitorima itd., ali nisam imala... Šta si voljela da pevaš? Pa, voljela sam više da slušam gitariste, ono, Joe Satriani, da slušam grupe kao što su Kalt, Bauhaus i tako dalje. I, kažem, ovo je za mene bilo kao jao, prsko pevanje. Pošto mi je brat tada živeo u Beču, mogla sam eto da odem i da se isprobam da me čuje gospođa Olivera Miljaković, koja me je tada pohvalila i rekla da bi zaista trebalo da nastavim to i tako sam onda odlučila da to sve završim u Beogradu. Kasnije sam, kada je došlo vreme da se upiše fakultet, upisala kod profesorke Bakočević, kod kojeg sam već i magistrirala. I tako da je to sve krenulo posle nekim svojim to. Ne, ne, bila je zaista divna. Ja se uvek sećam tog momenta kada sam se trudila da dođem do nje. Na kraju ljudi koji su obećavali, od toga ništa nije bilo. Na kraju sam se ja spakovala lepo, pa ono što kaže, iz autobusa preko Balkanske. Dobar dan, ja sam Suzana Žuvaković i ona se nasmejala zato što sam se predstavila kao da me svi valjda poznaju. I Zlato, izvoli, sačekaj, i onda smo se tako tu upoznali i odmah je htela da me čuje. Ovo je iz studentskih dana. Moja drugarica, Tamara. Često smo ovo radile u kući. Zaista? Šta pijete ovo? Pa ne znam sad šta je na stolu. Neki pelinkovac, nešto. Jel imaš tremu pred velike nastupe? Ne. Nikad? Sada ne.
U početku je toga bilo i to sam shvatila zbog čega. Zato što ako nisam sigurna šta se dešava na 55. strani u tom i tom redu, onda će me to stalno terati da mislim, a nesvesno na taj trenutak. Kada si potpuno siguran u to što radiš, imaš sve u malom prstu, onda samo pokazuješ ono što izlazi iz tebe. Šta se radite kad se tužni? Sad šta radim? Ili gledam negde da odem u prirodu ili isto tako čitam ono što sam već poeziju koju sam čitala, onu dobro znanu, eto tako neko. Ili volim da idem da se prošetam u prirodi. Nedostaje mi jako, mamina strana je banatska strana, oni su Banaćani. I naravno da su svi pomrli, i moji roditelji su umrli vrlo rano. Ali sam imala tu jednu babinu i dedinu kuću, to je nekad bilo lepo selo, pravo selo, sad je to predgrađe Borča na Zrenjaninskom putu. To je bilo jedno divno dvorište i bašta, onako starinske baštice, kako su oni zvali, ne bašta, nego baštice sa onim sitnim cvećem. I tu su uvijek bili i pas i mačka i sve redom i onda sam ja, to je bilo moje neko ishodište kad sam tužna ili kad sam nervozna ili kad ne znam šta ću dalje, kad hoću da popričam sama sa sobom i tako. Ili nećete verovati, zvuči morbidno možda, ali nije tako morbidno, volim da prošetam po grobu. Volim da prošetam, jer sam od malena je tata mene znao da uhvati u šetnju nakon nedeljom pred ručak, pa ili idemo do Belog Bagrema gore na Zvezdaru, ili na ovo groblje, pa me onako od, recimo, spomenika Belogardejcima, pa do Vojvode Putnika, tu je negde i naša grobnica, pa onda dalje idemo do Nušića, do njegove piramide, pa do Kolarca, pa Pašice, pa sve to tako redom. I sve on to meni od malih nogu kroz nekakvu priču, vrlo svrsishodno, do Rake Drajnca grobe, ali tako tada sam još znala i tada za njega. I tako da ja to doživljavam kao jedno sasvim normalno i prirodno ishodište. Nažalost se tako i desilo u životu da sam rano se suočavala sa tim ličnim gubicima. Karakterna osobina koja je zajednička svim sopranima. Da. Koja? Za svakog pevača, po glasovima, da. Soprani. Ima čak jedna karikatura, u Austriji sam vidjela. Soprani, željni slave, aplauza, cveće, ono ludilo, obožavaoci. To su soprani. Mezzo soprani, muškarci, zgodni od toga. Tenori, samo pare. To je neverovatno. Pare. Da, basovi pecanje. Ja sam uvijek za basov. To je proverena informacija, samo pecanje, moj uče. Pasionirani pecaroš, da. A šta je ružno u tom poslu? Ružno je kad si nemoćan sebi da pomogneš. Smatram da svako prvo treba dobro da se tehnički obuči, da bi uspeo da ono što ima iz svoju dušu, svoje osjećanja, da bi dao publici i to prenio na pravi način, mora tehnički dobro da se osposobi. A zato služi škola. Zbilja ne mogu da se pohvalim da je škola operska u Srbiji na takvom nivou, nažalost. Pa ja mislim da je ružno nerazumevanje i sujeta. To je, ja kažem, čisto se setim reči moje profesorke koja je rekla, jao sine, pa to je zverinjak, zaista jeste tako. Jer, iako se mi trudimo, mislim da je sad ova generacija koja dolaze, malo su i drugačije, ne znam zaista kako je to bilo ranije, trudimo se da to opet bude neki balans, ali uvek ispliva upravo to neka ta sujeta koja... Pa mi smo jedinke, uvek to ono, ja, pa onda sve drugo. Da. Solisti smo, nije valjno slučajno. Koje su vjetnije, glumice ili operske pevačice? Ja mislim da su pevačice. Pevačice, a? Mislim da da. A razlog je, to je na ovom podneblju tako. Mi imamo samo dve operske kuće. To je nam rivalitet, neverovatan, da. Prikriveni, naravno. Nekad
Bljesne, kavarnica. Glumci imaju veće tržište, imaju dosta pozorišta, imaju mesta na kojima bi se ostvarivali. Kod nas je to teže dosta. A koliko je lepota važna za uspeh operske pevačice? Lepota mislim da je uvek pomoć i da je svakome lepo da ima lepog ili prijatnog sagovornika. Jeste lepo i lepo je na sceni to videti, ali nije odlučujuće. Nije. Mislim da nije odlučujuće. A postoji uloga koju ne možeš da igraš ako nisi lepo? Znači šta, hemijska industrija je od velike pomoći, svašta se može uraditi. A znate šta je još zanimljivo, potpuno obrnuto, što je veoma neophodno da u nekim ulogama budete ružni i stari. I ja na svojim početcima sam dobijala, recimo, a Cučena ne mora da bude u trubaduru, je li tako? Ne mora da bude baš ružna, ne mora ni jako stara, ali ne bi baš bilo lepo da je mlada i lepa. Ja sam sve tako neke uloge na početku. U Konzulu sam majku pevala, Goranu Gligoriću, mom kolegi koji je stariji od mene. Njegova žena je bila Rada Smiljanić, isto naša starija koleginica. Ja sam bila najmlađa u ekipi, a najstariji u loku. Ali to se tako, to je u operi tako, jel da? E, onda je šminkerima bilo žao da me ružne. Pa su tako uglavnom neki sprej stavljali da mi bude seda kosa ili tako malo kao onako podočnjake pojačaju da budu neke bore, ali nisu mi nikad te teške maske. Što ja sam žalila, ja sam bila spremna na to, zato što je to interesantno, tu iluziju praviti na sceni, ja? Idete na treninge, ono, vežbate? Što se tiče telesne kondicije, da, to se, ipak mora se biti u kondiciji, jer nama telo peva, mi smo živ instrument, moramo biti u kondiciji, da. Desilo mi se pre mnogo godina kada sam bila, možda jedan od prvih koncerta u Crnoj Gori sa mojim koleginicom. Čekali smo da dođe direktor kulturnog centra, on se pojavio, mi smo se predstavili normalno, on nije čuo da sam ja Suzana i onda mi je u trenutku pitao, a gdje je ta pjevačica? Pa kao, pa ovo je pevačica, kaj. Pošto to priču. E, posle koncerta je bila druga priča. To mi se desilo isto u Italiji kada sam prvi put pevala. Imali smo orkestarsku probu. Pre orkestarske probe upravo bilo to. Ma nemoguće, mislim, ona kao ne, tu nema nikakvog spoja. A verovatno zato što se možda i sitnija i mešavija, pa onda one predrasude kako pevačica mora da bude ili debela ili kao što je to Monserrat Kavalje ili tako, pa ne mora, normalno, to se zavisi od konstitucije prirode i tako toga. Ne treba, ako si već možda puni i naglo da smršaš, jer dijafragma to ne bi izdržala i onda bi se osjetilo i po glasu. U nedostatku priča o životu operskih pevača u našim medijima, ja sam neku svoju sliku o operskim pevačicama, verovatno površnu i laičku, stekla čitajući biografije Marije Kalas i gledajući nebrojeno mnogo puta film Diva. Pa evo njihovog odgovora na pitanje, da li i one strahuju za svoj glas posle 30. i da li imaju tajne obožavaoce. Neke znam, sa nekima sam se upoznala, neki su došli ili u garderobu ili su na neki način ostvarili komunikaciju. Da, i u Novom Sadu isto tako. Kad sam gostala, malo sam gostala u Novom Sadu, ali onoliko koliko jesam, da i u Subotici recimo sam imala koncert i dan danas neki ljudi pišu recimo za Novu godinu, šalju čestitke pa tako nekoliko reći pa kad ćete opet doći, a u Beogradu da. I posebno je, dilivo opet ja stari mladi, ja? Kad imate starije ljude koji su od, recimo, pre rata kao klinci dolazili, posle ratna ona stalna publika bili, ili kad imate mlade ljude, tako nekih, da ne govorimo o deci, ali ti klinci 15-16 godina kad su naprijed, kad se zainteresuju i kad postanu, ono što se moderno kaže, jel da, fanovi, ne samo određene osobe, nego na taj način i opera. I znam mlade ljude koji su, recimo, rešili tako da idu u muzičku školu. Da pored onoga što rade ili studiraju, i čak evo jedno mlado i drago stvorenje koje je postao član našeg hora. Iako je studirao germanistiku. Nije to baš to kod nas tako. Ne. Nije. Pa šta znam, ima dosta ljudi koji dolaze, naravno ima ljudi koji... Ja to ne proveravam, moram iskreno da kažem, ali to, na primjer, me povremeno informišu, ali ne na moju inicijativu, naši blagajnici, ono koje. Bili su pa su pitali da li ti pevaš i onda su kupovali karte zbog toga. Tako znam da ima ljudi koji se interesuju za ono što ja radim. I ja se nadam da ih ima sve više. To već posle 30. je strah, da li će mi glas ostati isti, da li to postoji stvarno? To je tačno.
s tim što mislim da je najopasnije upravo ako se uvuče taj strah u čoveka. To je još opasnije od tih godina koje neumitno dolaze. Naprotiv, nekada glas sa zrelošću može i da se obogati i da bude lepši. Da ne kažem da kažu da porođajem, ja tu sreću nisam imala da porođajem žena, posle porođaja još lepši, još plemeniti i bogatiji glas. Opet ima izuzetak, ali tako, sa svakim pravilom je tako. Ali jeste zato što se i hormoni menjaju, uvijek što se organizam menja i vi ne znate šta vas čeka. I ta strepnja postoji uvek. Mi smo non stop pod nekim blagim stresom, jer je tu u pitanju opet instrument na koji utiče razne stvari. Mi smo emotivna biće i ne znam. I uglavnom, ne daj Bože neke bolesti onda da moraš da prekineš, da pevaš i tako. Ali žene se plaše klimakterijuma, znači tad kad kreću hormoni da se ta hormonska slika menja, onda se jako dešavaju promene i na glasu. I zbilja postoji jedno pravilo da se do tad mora čovek dobro, ono što sam rekla, dobro školu savladati, tehniku pevanja. Onda zbilja može da uđe hrabro u taj klimakterijum i da... Naravno, to nije pravilo za sve, neko to i ne primeti da u klimakterijumu i dalje peva. Ali neki zbilja... A tačno da ti je posle porođaja lepši glas? Jeste. Jeste, ja? Jeste, jeste. Jeste i moj slučaj je bio takav, stvarno. Ja sam prosto eto propevala. I majčinstvo mi je mnogo doprinelo uopšte u mom emotivnom sazrevanju i u svemu, i kao umetnici. Sve tri današnje junakinje priče iz Balkanske ulice su nastupale na svetskim scenama, čuvaju pregršt kritika svetskih operskih kritičara. Sve tri su nebrojeno puta doživele uzvik bravo, trenutak kada cveće pada pod njima i već kako je to u operi običaj, kada oduševljena publika baca male čokoladice na scenu. Evo koje one trenutke nikada neće zaboraviti. Recimo, pamtim jedan aplauz koji je bio na generalnoj probi Kneza Igora. A sad ću vam reći zašto mi je važan taj, i mislim da je svakom pevaču taj. To je bio aplauz koji je došao od hora i od orkestra. A ja sam tada dobila, ne nadajući se, još nisam bila stalni član, tek sam 2 godine krenula uopšte da se bavim time. To je bila moja, recimo, treći naslov. Prvo sam Madalenu imala audicionu predstavu, pa to Konzula i onda ovu. Nisam se nadala da ću uopšte pevati premijeru ja, ali sam je pevala i na generalnoj probi sam dobila taj aplauz, zato što su to najstrožiji kritičari, znate? Hor i orkestar, oni koji su vam... I kad vam oni daju podstrek, i dan danas kad dobijem od njih na nekoj probi ili na predstavi, to je jedna posebna vrsta satisfakcije i zadovoljstva. To je što se tog tiče. Najsmješnija, pa da nisam zinula da sam dobila aplauz, to je u pepeljozi bilo. Tu sam se maksimalno, tu su mi obukli, znači još jedno telo preko moga, da sam bila krupna sestra, onda sam zube ofarbala da nemam zube i ti balestrani kostimi, da. Ne, ja sam izađem i onda sam dobila aplauz. Tu sam primila aplauz bez i malo truda. Obično sam dosta vežbala za svoje aplauze. Da, bilo je tu dosta lepih trenutaka, i aplauza. Da posle Travijate dobijem najviše. Tu imam, sa tom predstavom imam najviše uspeha zbilja kod publike. A nastupala si u Koreji, ili tako? Koliko je bilo gledalaca? 11.000 je bilo. To je bilo predstava Boema. To je bilo u jednoj velikoj hali, normalno pod zatvorenim. Bilo je zaista fascinirajući. Ja nisam mogla da verujem, normalno tu su bile oni mali mikrofončići i tako, da se to ne bi čulo. Ali ja nisam mogla da vidim ljude, to su bile neke glavice, otprilike, ono, ko mravi u publici. I bilo je fantastično. Posle toga sam imala prilike još 3 puta da odem tamo i kada sam sledeći put se pojavila, dočekali su me kao pravu opersku zvezdu. Mislim, neverovatno koliko oni prate i koliko je za njih opera i kultura koju donosi Evropa nešto mnogo sveto. A kako zvuči aplauz danas jedan ljudi? Fantastično. Stvarno, ja kažem, u tom trenutku prosto želiš da to traje večnost. Mislim, zatvorila sam oči, kažem, ko zna kada će mi se još ovo desiti. Stvarno je fantastično. A ovdje u Beogradu? Koji aplauz? Ovdje u Beogradu? Čini mi se da je svaki aplauz specifičan.
i zaista možda zavisi od mog nekog raspoloženja. A i svaki mi je tako dragocen i čuvam ih jako ljubomorno u svom srcu. A recimo, pamtim aplauz Adriana Lecouvreur kad je bila. To je isto bio jedan, do tada su bili jako lepi aplauzi, ali nisu bili oni koji se i danas, recimo, sve više i češće čuju kod nas na sceni, ti frenetični sa ono bacanjem cveća i čokoladica i sve. Tad čini mi se da se posle mnogo vremena, ili ja ne pamtim, desilo to na toj Adriani posle arije moje, da ja nisam znala kako će se ponašati. I sećam se suflerke koja mi govorila, ostani na mestu. Sam bila potpuno zbunjena, ono je dole bilo, šta će sad da se desi, gazimo preko cveća. A princip je taj da vi ne možete da izađete iz lika. Da kad se završi arija, otprilike se zamrzne situacija, ali da slika. I sad treba dalje, ja sam bila onako prilično uzbuđena. I pamtim još jedan, to je bilo 2000. godine kad sam posle mamine smrti, relativno dugo nisam ja mogla da se pokupim, da je bio taj za Srpsku novu godinu, pravoslavnu, taj tradicionalni već naš koncert. Kad sam prvi put posle više meseci pevala, isto je bio jedan ogroman aplauz sa povicima bravo, sa onako baš je bilo dirljivo. I isto sa horom iza koji je isto tako aplaudirao i orkestar. Tako da to mi je onako obavezujući aplauzi koji vam daju tu injekciju neke snage da idete dalje. I dirljivi, onako. Lep naslov. Lep naslov, da. Hoćeš ga ti pročitati malo UNESCO. Hoće srpska primadona oduševila UNESCO. I dodajem u Parizu, ali tako je u Parizu? Jeste, u Parizu, da. Pa znaš da smo se streli. Jeste. A znaš šta je meni bilo smešno? Šta? Kad ste pitala kao gde ideš, Pariz, šta je tamo, koncert UNESCO, ja kažem, jao, divno, predstavljaš Srbiju, šta je bilo? Ne, ti si predstavljala... Ne, ja sam predstavljala Republiku Srpsku, odnosno Bosnu i Hercegovinu, da. Pa oni su bili pozvani. 60 godina UNESCO, nažalost, Srbija nije bila pozvana na tu proslavu. Mada na ovoj slici se vidi naš ambasador, gospodin Simić, sa svojom suprugom. Oni su došli da me pozdrave i da me bodre. Radili smo čarobu u Mozartovu i pošto je godina Mozarta prošla bila, stvarno bili su vrhunski pevači, svetski pevači tamo i tako. Tako da je ovaj naslov zbilja meni mnogo znači za moju karijeru. Idoli primadone u kafanu. Slušaju i narodnjake, trubače i tamburaše. Piju li i šta u kafani? Evo priča. Od malih noza. Imate svoju omiljenu pesmu koju vam neko naručuje ili vi sami sebi? Meni se naravno zbog ovog mog imena vrlo često razne varijante Jelena, jel' tako? Od one Vranjanske, pa još i baka Vranjanka, jel' tako? I moja mama je to volela, recimo kad se nađu u kafani da volela me jedna Vranjanka da naruči. A ja volim... Ja volim uopšte tu, volim i bosanske sevdalinke jako, volim vranjanske naravno, volim stare gradske, volim romanse, moja mama je jako lepo pevala i počela školu je glasi i romanse je divno pevala, tako da sam ja uvijek jako slaba na te ruske romanse. Volim recimo, volim naša recimo, to je novo komponovana, deluje kao da je stara, stara pesma, Jutros mi je ruža procvet. Jutros mi je ruža procveta, ružu gledam, pa sam zaplakala. Jedini problem sa mnom je što ja retko pevam. Ja pevam kad sam sam. A šta pevate kad ste sam? Pevam sve živo. I romanse, i zabavno, i sve to, jel da? Volim šansone jako. Ali ovako u kafani retko ću ja zapevati. A što, jeste stidite ili šta? Ja sam jako stidljiva u stvari. Ko to ne voli, ja ne znam, ne poznajem. Da li je jednoj primadoni mesto u kafanu? Pa jeste. Jeste, a? Svako je normalna žena, mi svako je normalna voli u kafanu. A reci mi, imaš pesmu koju voliš, onda naručeš, da naručeš ti ili tebi da naruče. Možda da naručeš. Da. Za tamburašima već orkestra. Ima neka. Ja volim onu Cunetovu, tog našeg Rastanka još pamtim čas. Mada je uspomena davna, da. Dobro, to da pustimo uz fotografije. Obavezno, da. Tog našeg rastanka još pamtim čas, mada je uspomena davna, ta naša stara pesma, draga, znaj,
ospomen ostade za nas. Volim da naručim, volim da mi pevaju i retko kad se opustim da ja opevam negdje u kafani. To zaista mora da bude ne znam kakva atmosfera. Aha. Neverovatno. I recimo, nekad se moji prijatelji malo i naljute na mene. Pa dobro, ajde, možeš barem jednu pesmu, nešto barem. Pa kažem jednostavno, dođite u operu pa ćete me slušati. A možeš da pevaš normalno, onako, kao ne, svi mi? Ne, mogu svakako. Možeš. Kako da ne, pa kažem, mislim, to se desi i stvarno volim, volim starogradske pesme, volim i neke pesme, recimo, koje su totalno ono sada in, mislim, aha, znate. Koju naručuješ sad u kafanu? Pa ne naručujem ja, ali da, moš, ovaj, dobro, da, ali evo šta se desilo, recimo najsvežije moja mala Katarinica koja ima 6,5 godina. Aha. Bili smo na svadbi i ona je htela da peva. Uzela je mikrofon i sve otpevala u ritmu, ja sam pala u nesvest i to je baš bila pesma od Cece. Udri grobe moje. Onda su svi, i si ti pevala? Ne, onda su svi došli kod mene i rekli, mama, tu su pare. Ima dan, kada ne znam šta da radim, jer ta pesma meni stvarila bol. Ja te volim tako silno da umirem. Eto, zima da je ima dana zaprosio dotični gospodin. Dotični gospodin, ovo je bilo na ovaj stadionu Crvene zvezde, pošto je on strastveni navijač Crvene zvezde. Aha. Da, to je baš bio jedan veliki događaj, isto ovaj, svadba u pitanju njegovog druga. Aha. Da, volim crno vino, da, to jako volim. A to nije dobro za glas. Ja, sad ću da ti ispričam. Ovaj, pa naravno, to ne znam zašto kažu da nije dobro za glas. Prvo, aha, to je, to polira krvne sudove, pođimo od toga. Ovaj, pa ja sam... Mi na Kefaloni i fenomenalna grčka vina su zbilja fantastična. I sad smo sedeli, prvo veče ima jedna podela, prva podela, slučajno sam eto pevala ja, drugo veče druga podela. Sad, to je veče pred predstavu koju sam ja pevala i sad pijemo, ja uzmem te pevam, pijem crno vino. Meni koleginica kaže, pa da li si normalna, ti sutra pevaš i sad taj tanin će tebi da potpuno te utiče na glasne žice i ti nećeš moći da pevaš. I ja ne znam, šta je meni bilo da ja poslušam, ja znajući svoj organizam, znajući da ja belo vino uopšte ne podnosim, imam glavobolje, ja nju poslušam, ja pila, to je beužanstveno slatko vino, kao nektar je bio. Ja sutra sam se probudila, glava mi je bila kao košnica. Ja zbilja ne znam kako sam uspela da pevam predstav. Otad, ma nema, crno vino, samo crno vino. A posle nešto što vam fali? U životu uopšte? Da, u životu, u karijeri, sve. Pa fali mi dosta to. Šta? Ređajte. Da, pa fali mi puno ljudi kojih više nema. Fali mi, jel to je nepopravivo, jel? Ali svaki čovjek ima svoj način, valjda, da to... da nekako nastavi da živi sa njima u mislima i u emocijama. Fali mi deca koju nemam, ali i to nekako... Čovjek, ne može se to nadoknaditi, naravno, ali imam sestru od tetke, pošto nemam rođenih, jel da, ali ona je dosta mlađa, 13 godina od mene, tako da je ona bila kao moja mlađa sestra ili detenci, ona je kad je bila mala govorila, Leco mene zovu u familiji Lelice, jel? Leco, zašto ti nisi moja mama? Kad bi ti bila moja mama, mi bismo stalno išli u bioskop i u park. Ne znam da mame ipak moraju nečim drugim da se bavaju. E sad ona ima 3 devojčice, a njen rođeni brat, malo stariji od nje, to su nekako deca mlađe od mene iz mog detinjstva gde sam ja iživljavala i kompenzovala taj nedostatak rođenog brata i sestre. I s druge strane od strice imam 2 sestre sa kojima sam vrlo bliska, one su malo starije. E sad ovo dvoje, oni imaju 3 devojčice i 3 dečaka koji su uzrasta od recimo 5 do 11 godina. I tako to su deca koja mene ispunjavaju, koje ovde vise Nadi Cigani, žive u Novom Sadu, koje mene kao tetku jako vole i ja njih. I to je eto tako, neka moja, na neki način, radost i uteha. A nedostaje mi što nemam decu. Nedostaju mi neke uloge koje nisam otpevala do sada, ali to je sad druga priča, nije uporedivo, jel tako? Nedostaje mi recimo ta kuća na selu babina i dedina sa tim dvorištem i sa...
svim onim što podrazumeva. Tvoja Teodora već, je li tako? Jeste. Jeste gledala? Je, ona je redovan gledalac. Baš sam pre neki dan imala, prvi put sam pevala Mikaelu na sceni u Carmen. I ona je naravno bila, ali ide pre podne u školu i pošto je to radni dan, naravno je to iskoristila kao, ja ne bi sad da idem u školu jer ćemo ostati do kasno pa neću biti koncentrisana u školi, tako da je izostala od škole. E, voli? Jako voli operu, zbilja. Pa i suprug je pevač i verovatno genetski kod nje. Pa ćeš joj dozvoliti da bude operska pevačica, ako bude želela. Da, to je jako lep posao zbilja. Nekako kada sam dobila dete, majka pa sve drugo. I sad je majka pa sve drugo? Da, da. Te gledala na sceni? Jeste, gledala me, ali sam se potrudila da to bude neki koncert gde ja ne umirem, gde ja nisam bolesna, gde mene ne ljubi neki drugi. Aha. Svugde u svetu, pa čak i u našem okruženju, recimo u Hrvatskoj ili Bugarskoj, operske pevačice su zvezde sa naslovnih strana. Kod nas to nije tako. Evo odgovora na pitanje, da li će ikada, recimo u Beogradu, se desiti trenutak da neka naša operska pevačica napuni Beogradsku arenu, a pre toga priča o tome kako je to biti u kupaćem kostimu na operskoj sceni i šta su sve to paparaci i kolege iz revijalnih magazina propustili da slikaju i o čemu da pišu. Išle su probe normalne, ja sam znala da ću ja biti u prvom činu, da izlazim iz džakuzija. Ali nisam mogla da pojmim da će Tolja Ivanjski baš da napravi tako da izgledam kao zečica, jel, ono, u kupaćem kostimu i da ću morati da izađem na scenu baš tako. Stvarno nisam imala pojma, nisam znala kakav je to osjećaj. I došle su generalne probe, došle su kostimske probe i ja sam morala da izađem u kupaćem kostimu. Ja sam bila zbilja šokirana i vrlo mi je bilo neprijatno i nisam znala kako će i da ljudi reaguju. Svi su binski radnici, tehnika, svi su visli gore, ja sad ležem u džakuziju, a gore su ovako oni ove rasvete, svi su gore bili na onim balkončićima, gledali šta se deša. Poslije sam prevazišla tu vrstu blama, a kad sam izišla na scenu i sad izlazim i treba Adela da mi donese bade mantil, ja izađem i stanem onako, samo čuješ u kroz gledalište, šta je ovo, da. Dobro, sad već normalno. Ti se muž nije bunio? Da, ja sam njega pitala, njega sam, ja ipak živim na Balkanu. Dobro. I morala sam muža prvo da pitam za dozvolu, ili inače ništa od predstave. Aha. Ja sam njega pitala, on kaže, jao, pa mogla si i u kući tako da biš. Ne, bilo bi mi hladno, moram da pariš reflektore da se grejem po kući. Šta je jako bitno danas, mediji? Ako godinu dana ti nešto svom narodu, ili tako, pokazuješ na ovaj ili onaj način, oni imaju prilike da vide i neku drugu stranu medalje, kao što sam rekla i ja sama ista, nisam to nešto slušala kad sam bila manja, tako. To bi i tekako moglo da zaživi i da dobije mnogo velike razmere. I da to bude jedna velika praksa, jer kao što i znamo, to se dešava u svetu, pa i u Hrvatskoj, mislim. Često sa velikih trgova nekih tamo, znate, uživo pevaju, normalno uživo pevaju, operski pevači, prelepe arije, duete, tako da to, svakako je umetnost koju treba držati u jaslicama. E bi mogla da se napuni arena?
od ljubitelja opera. Ovako sad iz taka mislim ne, ali kada bi se malo pozabavili za koju godinu mislim da da. To su sve ovdje mesađeri iz Italije. Da imaš više italijanskih ili naš? Pa za sada italijanski. Užas. Užas, da. Tačno da su operske pevačice u proseku fatalne po muškarci. Ja to nisam znala reći. Ja molim vas, pričajte mi o tome, to nisam znala. Super. Hvala. To bi bilo to, jel? To tako izgleda. Tako. Stvarno? Da. Jao. Sad ću isprobala svoju fatalnost. Ja to nisam primetila, stvarno. Nisi? Nemam pojma, ne. Ne, stvarno, možda ja živim u nekom drugom svijetu. Ja sam udata žena, ovo je Balkan. Ja uopšte ne isprobavam svoju fatalnost ni nikom. Od našeg rastanka još pamtim čas, mada je uspomena davna. Ta naša stara pesma, draga, znaj, ko spomen ostade za nas. I beku divni tada dani svi, proleće trajaše bez kraja. I sve su ruže cvale tad za nas, o nama beku moji sni. Bila je ovo još jedna priča iz Balkanske ulice. Ja bih voljela da se vidimo i naredne nedelje, 14.05, prvi program RTS-a. Do tada, prijatan dan.